ljudi, valjda je stream uključen. Ne, nemam pojma. Valjda je stream uključen, nemam pojma, živ. Da vas ne može. Evo idem u svoj kanal. I nema. Ali ima na YouTube-u što je najjače. Video snimci. Ne, samo ima moj čegašnji snim. Dobro, da vratimo svoju igricu. Bum. A, crkla mi igrica. Nije. Evo ljudi, samo čekam da vidim da... A... Samo me zanima da... Бог ты! Gdje sam uživo? Gdje? Tata! Tata! A gdje? Tata! E, ljudi, vratili smo se. I da vidimo. Mihajlo Dešić.
Я хава, ти що сам тут рек? Ні, не стой ти я. Да, стой. Не стой? Я. А ось не. Иди. А ти що не змени? Да. А що я ставил? Ставил по... Позив? Да. А добр. Готово, а ти що не сачувай? Ovo, čuo jas nešto. A sad ima? Da. Gdje? Dede pokaži. Ima! Dobro, evo, vraćamo se. Da kažem drug samo da... Jeste da ima. Ne. Što se se dešao? Evo ljudi, samo da kažem drugo, jeste da ima. Zatim što ne moramo? Uvijek se, zašto ne zaustaviš, što staviš pauzu? Onda kad staviš namijenjeno djece, ne radim ti komentari. Znači, sljedeći put kad budeš išao, ideš i onda će ti raditi. Gdje? Ideš i to da nije namijenjeno djece. A šta, sam? Možeš prepući. A šta, to moram, aha, ne mogu da stavim. Idi na okaz. E, Duki! Počeo sam stream, nećao. Evo me ljudi, vratio sam se, evo vratimo se u Hell Neighbor. Sad, uglavnom, Komšo, kako me nerviraš. Zašto me stalno prepada? Dobro! Gospodine komšo, pusti me, zašto ja ne mogu da prođem kroz vrata? Dobro. Šta ti je? Daj mi metu. Dok ga ću. Već se imam. Aha. Gdje si? Brže! Alo, koji ti je? Zašto ideš tu? Pratite više ovaj agresivan... Agresivan čovjek. To da kažem. Nemam ništa. Kod nas možda nešto... Ma, nijesto. Možu sam da. Ja sam pametan, sad ću da ugasim struju. Ču da se vrati. Ugasi. Pa nekada nisam pametan. O, a gdje je? Kako si me sklanto? Ono... pored mene je čovjek. Udak. Zašto me gađa sa paradajzom? Da želim rak, tako da voleo bi da me uhvatiš. Druže! Ti ladno me kontraš. Druže! Alo! Hvala! Hvala ti Bože za veš konto! Jeee, jutro! Kad je to lepo jutro, pogodiš komši prost. Na sreću! Novom put.
Ej, šta ja to da ne juri kojim slučajem. Živadinko ne bi to uradio, ali samo... Ako se pitate šta radim, ako znam, ako ne znam. Da, gađam ovaj leder. A može samo ovo da se uradim. Živadinko, uzet ću ti samo... Ubit ću tebe i sebe. Rimuja se. Glavetino. Ej, daj mi to da ga gađam. Druže, Živadinko! Daj mi sreću da ga lupimo. Živadinko! Vam se nalazi ima ovdje lampu, tako da... Tako priču je. O, mamicu ti! Što me uhvati, ono, prestao da me juri, ono penis. Čovjek. Da, ali ne mogu će povesti. Skoči, molim ti! Full damage! Peace out. Sad je lep dan. Ako me ubije, mislim na najde. A! Ajde vratite, brži sam od njega. Ovo mi ti niš reću. Što bacaš ovdje ovo moje? Halo? Ovo moje nešto tu bacaš, e, halo, halo. Halo? A se dogovorimo malo. Ja tebi razbijem prozor ovako. Eee, razbio sam ti prozor. Živadinko, šta ću sad? Beži Živadinko u kuću. Ja sam ladno vidio nešto što nisam trebao. Kako se čuje? Šta ti? Što si neki kanibal? Iz foresta. Ne, forest je biti ladno. Dole, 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 dole. Skoči lijepo jednom. Jednom te molim da skočiš lijepo. Znate, znam da sam ja kriv, ono, ali, bate, samo jednom lijepo skoču. Trči dok me nije upadio. Ajdi više. Joj! Sam ovdje koristim ovo zbog tebi šutim. Očekujem kada će biti ovdje. Gdje sam? To je komša, brate. Ko će biti, mislim. Koji čovjek na planeti zemlje će biti ovdje. Sad te molim da lepo. Pak mi je ovdje. Ajde čučni. Čučni. Kako da prođem? Stojiš ti ničemu. Ano, stojiš ti ničemu. Hvala, posi. Hvala, čemu? Hvala čemu, da ti, ona malo ti zahvalim. A sad, moram da skočim mašine. Ne! Hvala ti, kućo! Dakle sam ja sad skočio? Dobro. Ja. Dobro. Komšija, ne prepadaj me više. Eto. Znam samo to da ti kažem. Ovo.
Ako ćeš da dođeš po mene? Sam kli... Možeš da krene? Moguće da... Sad mi treba koša. Aha. I to je šta nam je zapučeno, brad. Ne volim da nam pomoći, jer je malo strašno. Dobro je, dobio sam šine. A, brate, znate kako mi uje tu? Kako da dođem gore? Šta mogu na šinama da budem, ali će mi skinuti... O, kako se zove, voz? Rollercoaster. Ne bi... Ljudi, vam rekao da ovo radite, da što... Ja, ne bi... Ako kad je ravno... Okej... Ne otkrije ovaj... komš... Ja ću stvarno se ubiti... Ovo sad ovdje... Ja ne mogu stvar ovo da pokupim. Znam da možeš, nemoj da mi pokupaš. Ako mi skoči komšija, ja ću njega iz sebe dobijem. A sad, ovo najteži deo. O, dobro. Nemam živaca da to radi. Pa sad imam gdje pomoš. Jer ga dugo nisam vidio, mislim. Ой, комша мне еще страшно. Да, я не знаю, как уже проводить я же пил. И... Все, я много понял. Просто это выплатим, ладно? А, вот. Не, одаем, негде. Не, давай, негде. А вот, на поле...
Opa. Najteži deo, ovaj brate teži od ovog podruma 100 puta. E sad, zaboravio sam šta treba da se uzme. Mislim, ne treba mi toliko sad ova moć. Ljudi, znam šta treba. Ne znam šta treba, šta treba. Sam bolje od tati šprvo, zato što moj tata ovo nije znala pređe. Ajde, beži bre. Pojite, vrati, šta? To im je strašno mnogo. Vrati, gde su? Gde su? Mrzim te!
se ženio kod njega sin. Brat, na niko ne mrze. Aj, jo, brat. Stani, bre. Beži. Šta radiš, ne proizvodi toliko zvuka? Dobro, znači nismo... Jaaa, bojim se ovih tupadžija. Vidio sam ga. Ne buraj se, konju! Alo! Buraj! Je to nužna stvar? Ubišću se zbog tebe. Koji sam ubio? Još ni... Mazno mi stvar! O, bok te. A nije fair, brate! Tužit ću te, mami. Ajme, nemoj maziti ništa. Bi to mazno opet. Nemoj! Ne guraj se! Alo! Fuck! Jao, uplaši me. Ko stvari on ima? Opet ću mi mažu neko stav. Sakić. Nemoj da ću mi mažu ništa više. Tebe i tu tvoju masnu glavu ću da roknem. A! Pa brate! Dobro. Dobro. Totalno nije prošao pored. Za malo da me ubio. Zašto mi ovi moraju maznuti neke stvari? Da će biti težo, no. Pusti me da kupim stari komadalan čovjek. Kraši me. Krašovala mi se igrica. Krašovala mi se igrica. Ljudi! Ljudi! Što?
Zašto? Šta? Šta, vrati, kako, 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 kako? Dobro, ajde. Šta kaši, brate, znaš da je korona, stavi masku. Znaš šta da kaši? Mrzim ovo. Mislim, znam da nije teško ljudi, ali ono... Ti... Sam popo... Aha. On se mislio da mi je ovaj mas. Stani! Tu. Približi se malo. Dobro. Što ima pomoć? Opet ono... Ubiću sebe. Ubiću se. Ajde! Dok se ne ubijem. Eto, to ću ti reći. Daj mi čips. To mi se jede. McFly, nemam ni pojma, nikad nisam ni bio u McDonald'su. Mogu da spasim kolica barem. Hvala. A brate moj! Znači šta ti? Znate, zašto mora ovaj igrati da ovdje je tako nenormalno? Stavljam u stvari. Nemoj pravi. Opa, opa, i... Čut ti više nerviraš mi ti tvoje... Znate bo. Ajde. Ajde, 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 ajde. Ajde. Ovo čak ima da najteže. Sad ono za jumpovim, ono. Dobro, nije ovo po tom kutu. Da, dugo nisam čuo onaj pip, pip, pip. Da me jure. Što je valjda okej. Tamo sam u ranji. Čuo sam ga. Ajme, ostaj na miru. Čučni! Zašto mi to radi? Alo, nemam vremena da te stavljam. Jura me ovi. Uplaši me. Ne, mene ovaj stalno uplašao, brat. Ne stavljaj se više. To. A sad ako me uplate... Počni. Ajme, prestani juriti više, koji ti je? Ajde, ne guraj se, ti. Deda. Alo, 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 ti imaš sok. Dobro. Čučni, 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 nemoj mi mazati. Alo! Anju, jedan, glupavi. Zašto? Zašto se oni guraju? Slučni.
Vratit ću ti za ovo. Duplo. Samo da znaš. Gdje mi je čips? I sok. Ha? Ne znaš. Vratit ću ti duplo. Sam moram se vratit. Hvala Bogu, ovdje je čips. Daj. Gdje sokić? Čelan sam stigao kod sokića. Evo, ovdje imamo sok. Gdje si? Dobar dan, gospodine. Vi me... Postoji jedni ljudi koji me nikad u životu nisu ostali ovdje. Ne! Brato, ne, ovo je nemoguće, ono. Ajte, prestani! Ko Boga te molim. Čučni konju. Hvala, hvala što si gura s njim da me ne uhvati. Alo, šta si? Totalno mi mazno nešto. Kako to može da mi mazde stvari? Sam moram se vratiti pod ženu. Pokupit ću sve stvari koje mi trebaju, prvo, i baciti ih u iza i ići. A da to treba vremena. Nemam vremena za tebe. Da me tako... Znaš šta doći ću? Sad gura. Thank you.
Zaboravio sam da snimam. Fokusirao sam se na igraču. Kad sam se sjetio da snimam. Ajde više, ko Boga te mora. Ja mislim da je ovo već stream za čutanje. Mama mia. Ako ne bude tačno, idem na YouTube da radim. Trči. Ljudi, prešli smo. I yes. Odlično, ljudi. Sorry, zbog ovoga, ali ono, jako je trebalo dugo. I hvala Bogu danje. To je još najbolje. Sad moram da dođem gore. Sad, zato me moj drugo gleda Dušan, pozdrav za njega. Ne volim ovdje da budem. Evo mnogo strašno na igrici. Samo prvo proverim gdje je. Aha. E ljudi, vraćam se za mene. Yeah.
Kako? Ne uhvati? Dobro, da smo sad. Mislim, ja znam. Dobro, evo nas. Jedno se ovdje. Dobro, paljamo se na krv. Ne radi. Opa! Opa! Zanima kako će biti. Live. Kako će se završiti live? Pa što ne znam da li baš, da li ću baš završiti sve. Daj! Hoću duže! Dani! Treba da se uzovu cijev potem, ali nisam ne mogu da se uzovu tu cijev. Evo ga ljudi. Mislim, kogod da je tu, ako može da me nazove moj drug. I da mi... Zašto si penje? Da me nazove da vidim koliko dugo streamu. Samo da znam. Ako mi uopće i gleda.
Dobro. To nije bilo u planu. Ljudi, ne znam da li da završim stream ovdje. Ali... Mogu bi... Zašto moram... Nemam vremena da igram više. Pa izvinite, ako je bio kratak, sutra će biti ceo. Ceo alfa. Uglavnom, ljudi... vidimo se... Vidimo se... Hoću da završim stream. Izvinite ako je bio malo kratak, ali gledao sam na 36 minuta. Nemam vremena da sve to uradim. Uglavnom... pa ljudi... Evo ljudi, sad ćemo...